Da, ja se ću sa njima se pozvali. Da, znači, te osobe koje su, koje meni su drage, drage osobe, s kim ja pričam ovdje. Neću s nekim da se pozvali s kim ja ne pričam i s kim nemam nikakav... Slažem se, uvijek sa starijim možeš da popričaš. Normalno, nikad ne možeš sa mlađim, uvijek sa starijim. A da. Zavisi opet sa kim. Uvijek da ti da neki savjet, da... da. Pa nađi je tamo u krevet. Pa ja ne znam, tu u krevet je stavljena. Otkud znam da je bila tu? U kestu. Pa stavljala sam u krevet, nisam uzela sam. Sačem tuđe kafu. Što bi uzela ja banjetu kafu, kad nekad neću. Nije, ja kad nema van, ja mu dam svoje skuvanje.